Danas ćemo praviti moj omiljeni dezert, moju omiljenu poslasticu mog djetinjstva. Sada imate da kupite to i gotovo, ali dosta skupo, a vrlo mala količina, tako da ćemo sada da napravimo veliku količinu sutlijaša za male pare. Tačne mere ću vam reći, znači 6 kašika pirinča, ili ti malo više od pola šolje pirinča, pa sad kako vam je lakše. Stavite na tanjir i onda ovako isperite iz par voda i na kraju sipajte tople vode, potopite pirinač u nju i ostavite da stoji. Vidite, voda treba da bude prozirno čista, znači da smo dobro oprali pirinač i ostavljamo nekih 20 minuta da stoji, da lepo nabubri. Evo, pogledajte kako. Sada je pirinač lepo nabubrio i ovu vodu ćemo sada također da procedimo i sprema nam je pirinač za dalju pripremu. Evo još malo kadrova da vidite kako treba da izgleda. Sada će nam trebati jedna šerpa manja i u nju ćemo sipati 1 litar mlijeka. To je znači dovoljno za ovih 6 kašika pirinča, bit će sasvim odlična gustina. I sada preručite pirinač i stavite vanilin šećer. To je zbog arome, kasnije ćemo dodati šećera koliko je potrebno, a sada dok se pirinač kuva u mleku nećemo stavljati ništa više šećera. Malo ću promešati i uključujem ringlu na najjače. Ono što je bitno, pripremite znači varjaču i mešajte. Kada vidite da ovako vri, onda smanjite na neku srednju temperaturu i nekih 15 minuta kuvajte rižu. Ja sam snimala ovako sada da vidite od početka do kraja postupak, da vidite kada je gotovo. Znači 15 minuta na toj nekoj srednjoj slabijoj vatri ovako kuvajte rižu i svo vrijeme neprekidno mešajte. To je jako bitno kod sutlijaša kada pripremate i vidjet ćete da on već polako dobija gustinu. Sada možete pojačati i znači moj šporet ima 3 jačine ringle. Znači ta slabija varijanta mi je bila na 1,5 i sada kada se ovako zgušnjava onda na 2 stavite i tu će već polako skroz da se zgusne i da riža bude gotova. Na kraju ćemo dodati 1 kašiku šećera, isključujemo ringlu i to je to. Vidjet ćete već onako postala je gusta smesa kao puding. I sada ću pripremiti još vrlo malo šećera i malo cimeta. Vi ako ne volite da bude previše slatko, onda ovaj šećer izbegnite, samo pospite sa cimetom. Ja volim znači da pomešam šećer i cimet ovako i bude jako ukusno i ne bude preslatko. Odmah da vam kažem, za moj ukus ne bude preslatko, a sad kažem to je već vama na volji, ostavljam. Sada ću da pospem ovako sa šećerom i cimetom dobro, otprilike polovinu i ostaće mi još pola kada budem kasnije konzumirala, onda ja volim da dodam još. Ovako pripremljen sutlijaš sada ide u frižider na hlađenje. I evo ga, naša poslastica je ohlađena. Kod mene se hladila tokom čitave noći, jer sam ja to pravila predveče, ali dovoljno je i par sati da prohladite u frižideru, onda se ovako zgusne, onako kao puding, bude toliko ukusno. Ja obožavam sa cimetom. Vi sad ovdje možete razne prelive koje volite stavljati. Jednom prilikom ću vam praviti i sa jajima, pa ćete vidjeti kako izgleda taj žuta varijanta sutlijaša. Ovo je nešto što ja jako volim da jedem, obožavam zaista i zbog toga delim recept sa svima vama. Ljubim vas puno, prijetno.